dobar dan. U stvari, dobro večer. Vi se javite iz Tomice, ali? Lijepo, ide. Znači, na bicikli, naravno. Apsolutno. Samo tako. I jedino tako. A vi, šta vi radite? Je vali klinci šta radim ovaj da? Kako ovo dobro? Evo, lopo. Znači... Pozdrav. Jako je grad. Svi neki da živiš. Ako ne da živiš. Ono da živiš, onda ti ne vredi gdje god dati. U stvari, planta je naći stabilnost i stabilnu sistemu nestabilnih vrednosti. Pošto su vrednosti nestabilne, a navodno sistem je stabilan, onda će se vi biti u prilici da se pitate što je ovdje lud, a što je normal. Znači, niti ima lud, niti ima normal. Vi ste zavisni. Sve to što mislite da je nenormalno, to je u stvari normalno. A, sve što mislite da je nenormalno, to je u stvari normalno. I obrano. I ovako i onako. E sad, zamislite vi na šta je lično, vidimo je koji mene gleda. Dešavalo se neki dan, moraju da imaju mene u blizinu. Moraju da se dešava neki koji je samo u mojoj blizini, a neki neki ko nije u mojoj blizini. Znači, budite u mojoj blizini da vam zabavite, da vam biste deti. Znači, ovo je Požarevački park. Ok. Znači, dano noću početi. Rastavim se, sastavim se, baš odmijem. Ja sam se rodio na bicikli i reksim pošli. A da, veliki pozdrav. Moje ljubav.